Drago mi je što danas sam sa predstavnicima fudbalskog kluba Sloga obišao završene radove ovde u Čonoplji. Urađene su tribine, pristupna staza sa ogradama i ono na šta sam izuzetno ponosan je što je Miloš Kosanović donirao kompletno zalivni sistem i hvala mu na tome jer to je pravo ono što ljudi koji poniknu iz malog kluba oduže se na ovakav način. Drago mi je što fudbalski klub Sloga Čonoplja je ušao u Srpsku ligu i da sada konačno ima sve one potrebne uslove da bi se takmičili u ovom rangu. Volim da se vratim u svoje rodno selo i da pomognem ovde prvenstveno fudbalskom klubu. Pre svega bih želeo da se zahvalim gradskoj upravi, gradonačelniku Antoniju na radu koji su učinili ovde za naš klub, što su pomogli proređenju tribina i svega ostalo.